I pozdrav svima ljudi, dobrodošli na epizodu Dream League Sukera i danas ćemo da odigramo isto dve utakmice. Znam da je malo bez veze, ali dobro. Ako hoćete pišite u komentare šta da radim, neke challenge, možda nešto dobro. Pa idemo sad u tim da vidimo da li je neko umoran, dobro nije. Ovaj će da izađe, ući će ovaj. Uvijem bubcu na ekranu i dobro to igramo protiv Hibernian. Ajde slični dresovi da budu. I krećemo. Neću. Da ne bude smetnji u klipu. Klip da ispadne savršeno. Da ljudi sad nema struje pa ću klip da izbacim oko nas 5. Ako do tada stigne struja. Ali teško je bez struje, teško. Da vam ja kažem, teško je. Znači ne može da se živi, propalo sve, nema vode, nema leba da se jede. Moram malo se počašim, ja izjedali me komarci njom, ja i njima. Okej. Ajmo, skuči! Tako je, krši! Pička. Pa pička mate. Ja ne, zabagova. What the fuck je ovaj uradio? Ja pritiskam ovo da mi od glavi predri blagoga. Šing. Znači, šing. On sad je od mene šing. Ajmo, odbrana! Tu. Mamicu ti, buš. Pa šta mi daješ onog čak goru? Daj mi ovog blizu ovoga. Trči! Da ga go! A da, ovdje je lako da se da gol. Evo ga, Siljer Stapše. On je šašer, prešao iz Real Madrida u Porto. Budala. Šalim se, naravno, neka radi on šta hoće. Nisam ja njegov menadžer ili menadžer. Jao, skršim igrača, sad ću te polovim. Sad ne znam da li su ovo stvarni klubovi ili samo bez veze su izmislili. Puć. To, za malo stativa, za malo. Pa da. Okej, možda čušijete možda šuškanje, kad ja pomeram ruci. Dobro, snimam 3 minuta, dobro, pošto ne smijem duže od 10 minuta snimam. Ja sam Srbin, naravno. Srbija da pobede. Neka buba mi na ramenu. Moram da igram. Dobro, sad će polovrijeme. Dobro. Pum. I da, ljudi, vidimo se u drugom poluvremenu. Ok, ljudi, evo nas u drugom poluvremenu i krećemo. Nadam se da će vam se svidjeti ovo kao odsečeno dok sam ja bio dok ja još nisam ušao u drugo poluvreme. Seckanje. Ja tako volim da žalim seckanje. Sad piš. Šta je ovaj bre neki 11-ica s novom puć. Ajmo, hamadju. Bum! Nisam znao da ovako veliko štirim. Dobro. Idemo, ne znam. Ok.
treći Cezar. Ja ću ga zovem Cezar. Paulje, bebeli ti mater! Izvinite. A daj bre! To nije u redu. Ovako jest. Bom! Ovako sam ja igrao bez veze protiv Manchester Uniteda, da, i Rooney mi da, vrate, iz mrtvog gola. I ovaj moj šešavi nije mogao da odbrani. Ali naravno na drugom tabletu, ja imam 2 tableta. I na drugom tabletu imam ekstra ekipu, znači to je ekipa vek. Dali smo gol. Ja za priču. Znači imam Messija, Ronalda, Suareza, Neymara, Neuera, Labu, Boatenga, Pepea, Ramosa, Pikea. Koliko vam duša poželi? Imam Ibrahimovića, imam Inijestu, imam Azara. Šta god vam duša poželi. Da, stvarno. Ok ljudi, ovo je već gotova utakmica, pa vidimo se u drugoj utakmici kada se završi ova. I evo nas ljudi u drugoj utakmici, dakle pobedio sam 3-0 u prošloj, pa hajde i u ovoj da ga oderemo od Moody. Od Moodu. Ajmo! Wow! I feel good, Changing. Changing. Changong. Vidite što ne komentariše ništa, ali ništa nije zanimljivo, pa nema šta da se kompariše. Ajmo trči! Trči! Zizo. Gdje si ti onaj što mi zizo mačku? Gihezal! Jebeli ti mat! Ljudi, možda ću prekinem ranije, možda samo prvo poluvreme ću da snimim. Pa ću da snimim možda u drugom delu ovu epizodu, pa dobro. Ok. Pa puš. Promaš. Ok ljudi, ja ću morati da prekinem, pa vidimo se u drugom delu. Ćao!